Zdravo i danas ćemo da igramo Kremlj. Ovaj put ako ne budem brzala, žao mi, izvinite, i like i subscribe. Pa, novi video ako vam se svidio. Šta mi je iskreno? Ovo tako jače. Da mi je šano dum. Tako. Koliko se glasno čuje. Još na slušalicama. Što ne znam kako mi ovako stoje slušalice kad igram. Tako ja bukvalno ne volim, mene plaši muzika, ali ću izdržati muziku. Izvinite, nešto sam rekao što ne bi trebalo. Ovo su ono hipenje. Mislite da sam ja ovdje. Kako je jezivo. Više bi poladala baka, ništa baš ne. Prekine se smešao tačno. Ono, ne prekine se smešao da čemu. Pa sama si tu bolje. Ne znam što mi tako brzo. Jer možeš da odeš napolje. Napolje. Napolje možeš da odeš napolje. Šta to radiš, udačena? Pogledaj kako mi srčka svetila, ja samo gledam te kao na djelu. Eto vidiš. Tamo gde ti nisi.
Joj, moram iskočim se mogu. Evo, ako ne što da pišem, mogu mi ja to predesti peši. Ovo moj 5.38 dan. Ovo je sada kući. Ona je... Ne znam, to mi je moja drugarica sama prevodila nešto kaže. Ona je jako... pa možda ljuta tako nešto. Piše she has me whenever I go. I'm dobro se pa krvo očigledno i moje tijelo. Ne znam što da piše. Kaže kada se vozio auto na putu pa kući da su se pokvarila kola i da je odjedno video problem. No, onda je video da neku ženu, to je svoju babu, kad je došao ispred jedne kuće, dakle ispred jedne kuće, on je video, kako no, objasnim, on je video pa tu kuću i došao unutra gdje ko tamo živi, onda je vidio tu belu babu što već u beloj haljini ga tresnuo svojim pendrekom u glavu. To open a bay. Hoće da neko vidi ovaj papir da ga pročita što već, iako naćemo nazad će da neko da otvuče ta vrata i pa da šta, nemam pojma, i da kao ako naćemo neki komad lubenice da ga isečemo za njega, to jest kao zato što su lubenici nalaze ključ. Toliko toga, to mi je moja drugarica sama prevodila, ne mogu shvatiti baš svake reči. I kao toga sam da je još neko bio. Kupi mobilni. Da je još neko bio. Pre nas tako naivan. Ali meni nešto jako nije tu jasno. Kako mi imamo veze sa bilo čim ovdje i kako nam se to nama dogodilo. Meni ovo reći se dosadno samo zbog tega.
Hejteri. Možno druženje. Stvar. Ajde onda reci gdje si. Gdje ti nestao? Ako niko zna od koga, pišite u komentarima. Gdje ti nestao? Nevjerovatno. Možda mi se napad. Tako mi se 2-3 puta desi. Ili jedno. Teti bukvalno nestala. Samo sam jedno čuli srci teti ja nema. Kako sam se prepala. Možda kod krene teti. Pozi piti šta je tu desi. Neću više nema samo strašno. Manje samo strašno. Nije neki različno. Ne mogu se koncentrišati na zvuk. Neću se više očitati. Ne treba me da te bacim u kantu. U kantu za džube. Neki radi play aplikacija. Vidio? Stvarno koji treba neti briniti srednje škole. Sjećate se svi bijeloga. Ovo se neću sjećati. A ovo je... Dobro, vjerovatno to još uvijek ima. Idem razvali igru. Vidim je Thunderman. Vidi. Ovo je Thunderman. Uđete u igre. Imate ovo. Imate ovo. Šta god to bilo.